Ja pustam daleko. Da slušaš, a ne možeš da slušaš da li neko dolazi šta već ono. I gde ste ljudi moji, sam naravno sam ovaj putera što gutera, braću i sestre, idemo da snimamo neki spot, muzički spot. I naravno ja sam pesmu snimio, pa ima pre dva dana, ali nisam je mogu da završim i tek sam danas završio. Tako će da bude neki mimi, malo vloga tako dalje, ali neće bude vlog ili tako nešto. Tako da ja trebam malo da se spremim, da se okupam, da bude malo još čišći i da se obrijemo moju bradicu. Ja reći u bradicu bre, tako da bit će jako zanimljivo, tako da moram isto i da pojedem nešto pre nešto se otuširam. I da krenem i da ponesem ovo krudrosi, ovo stoku trebam da ponesem pošto sam onaj prijebo i otišao mi je u zapravo otišao. Pa ću ponesiti ovaj, treba da ponesem stativ i treba i da napunim ovu kamericu da ubacim na ovaj video klip ili na ovaj video kako već. Tako da ostanite do kraja, bit će jako zanimljivo, treba da se snime u gradu. Tako da bit će malo onako zanimljivo brukanje, ali dobro, nas to ne zanima jer smo mi putere što guteramo svima. Evo ljudi moji, znači idemo da se stuširam, inače malo i duva. E sad, zašto duva? Ne znam. Šta pričam? Uglavnom, duva, što neće smetati, ali će smetati video klipu koji će snimamo. Za spot neće. Stalnik će da bude ono što imamo. Uglavnom. Naravno će se potruditi da vidimo neku finiju majicu i to je to. Šta da se kaže, brate. Ne možemo da piramo. Aj, posra. Znači, gotovo, javit ćemo se kad krenem, nevjerovatno ću krenem oko 4, da tamo da malo da odmorim, kad imam vremena uopšte, znači ne dopuštam sebi da odmorim, jer samo YouTube, samo snime, naravno za pratite, za podršku, jer trudim se da izbacim svakoga dana video, pesme, ovo ono, i ne znam sebi odmor, ali nećem u tome, kad krenemo javit ću vam se, bit će jako zanimljivo, a i meni. Evo ovo neka majica koju sam odlučio i ovo da se slaže kao nešto, vidit ćemo od patike, patike će se slaže one zelene što imam. Ćao. Ništa drugari moji, krenuli smo za grad. Prva lokacija će da bude u, kako se zove sad, u crkvi, pa će vidimo drugu lokaciju kako će da bude, to je ovako. Vidit će ti kako se vozi, vozi se malo čudno ovako, ali dobro, čućemo se kad se krenem tamo ili kad stignem. Braću, ja stigao, a vi kako otiku, ja ne znam kako sad ovaj kadar da izvuče, trebalo bi ovako nešto, ali širokutna mi je malo loša. A ovaj telefon sad nema to. Inače, vidjeli ste kako mi inače, jedan razgovoran znači jedan spaka kako mi je istekla put u drugi, tako mi se desilo kad se rupnio retrovizor po neke žene, ali ovog puta nisam vozao nešto brzo, mogao sam da se usporim i nije mi bilo tako strašno. Tako te debile imaš, bukvalno suvde. Tako da, čuvajte se kad vozite bicikle, pazite jer boli kulo da ne kažem šta. Ja idem da spremam da vidim kako će da ide ovaj kadar jer ne znam. Dolazi da snijem inače, traje negdje, ako se ja namestim, ako se ja ovo ono,
Pa evo, pa meni pola sata, da namistim kadar, jedan običan, i to ovako će nešto da ide, ali ću ja, šta ti bre, ali ću ja ispraviti to u montažici, malo ovako će da ide ukrivo, znate, ovako nešto, u spotu, od poslije fatio, viš kad je bilo ovo ovako, a ne možemo, gled sad. Ne da mi se ovu širokutnu kameru da koristim, zato što treba da prebaci podatke na glupi iPhone, jer nema šanse to da izvedem, a je mučno je to matretiranje samoga sebe, da ono što se ja matretiram ovdje, brukam brate svatki, imam ovdje priče. Ok, hajde na nese remogu, da idem da snijem, a duva je vetar, haos, tako da čučemo se kasnije kad uradim im nešto i konačno korisno nešto. Hajde Bože, pomozi, ovo je zlata krv. Ečko priče. Prošli put kad sam snimio, video sam da sam snimio stručnog policajca, tako da bit će cenzurisano da ne bi ga pasao ili ga ispušio. Evo ga, ovaj se čuje, odmah se javlja. Trebalo bi da odem drugu lokaciju da nađem, neka mračna, a imam jednu tu koja je blizu. Tako da, ja ima i guže, ni strašno sa to. Mene im jednu stvar, onaj kadar koji ste videli, onako ukrivo, zapravo je fantastično. Znači, ja ne znam da ti meni kadro opet se javlja. Ne znam da ti meni ti kadrovi, ali filmski kadrovi koji ne bi trebalo kao da su za spot, ali dobro. Nadam se da će mi se svidjeti spot, naravno pišete kako se sviđa i spot kad izađe to. Mislim, vi ste pogledali već ovo je video toga kako se pravi. E, ja sam tu, ja mislim da mogu bi odavljati. Ništa, ajde, pošto sam ja na zvučniku, ne mogu sve da vam snimim. Evo drugari moj, to je isprilika ovako, ali vi ne možete, znači da vidite sad, pošto za vrlo čudo iPhone se snalazi u, kako se zove, u mračnoj, znači ko da je dan, a pogotovo sad na ovoj kameri, ne znam, znači ko da nije ni popodne, niti ono, ali tu ću se srediti u montaži i vidjet ćete efekt kako ja zapravo to vidim sa mojim okom. Jer ako gledate mnogo filmove, značite u čemu se posjeća ovaj kadar, znači horror filmove nešto, ali i ovdje nešto nije toliko prolazno, ali evo ga je prva auto. Nadamo se da ću da uspemo da snimim bez nekih mnogo neželih efekta da imamo. I ovdje neko buši, ali nema veze, pošto pesma posebno se snime, ko inače ne zna, sve se to posebno snime i pesma i spot. E sad ako se pitate šta je teže, isto birati lokaciju, smisliti komediju, scenariju i sve to nije nemalo lako. Idem ja da radimo, da se javim negdje za 25 minuta, možda duže, jednu celu minutu. Ja postavio lajku te ovo. Ajde sreće moje, vatra se širi oko moje telo, gori, žar je počeo da gori, pa lako se sve zimi, volim gospodine ko se ona kola skida, volim da je gre... Evo je bolno je bilo zabava, znači jedan majstor i tamo radu. Ovo je znači bilo zabava, kola će prolaze, ti trebaš da slušaš, a ne možeš da slušaš. Da li neko dolazi, šta već, ono, haos da ću gledati, moraš se koncentrisati na pesmu, da znate kako ide to haos, znači vi mislite lako, nije lako. Da je lako, svako bi bio jabač. Zar ne, malo se šalimo, šalo na stranu. Ali stvarno zanimljivo je bilo, joj, jedna kola pa druga, znači kad treba da prolaze, ne prolaze. Tako da jebi ga.
Lebo kapi, abi, bas, mane, bane, kapi. Das, mane, mane, das, mane, mane. Ich bin happy, kapitan ist Katy Perry. Gucci, Opis, Handy, guckst du kapi, skeri. Brać, evo nas tu, trenirat ćemo, ćeš se trenirat. Trenirat ćemo malo, jer kad smo dovukli ovog stvorenja, ovog zbika, bukvalno. Od zvučnika, i tu naravno opremica ima i svašta sam natovario na ova svoja leđa. Leđa, koji mi je, što mi je? Ču ti izaći? Za koji Mislim da ovaj video stvarno zasluži i naravno šerujte vašim drugarima, nemoj da ste pcaja. Radim tuđe fore. Ništa. Pazio sve konutari, čao.